Oho, kakvi zanimljivi slatkiši. Ko želi da jede prvi? Julie? Pa hajde. Super, dobila sam žele bombone. Sad ću ih probati. Joj, tako su kiseli. Sva sam se iskrivila od kiseline, ali sviđa mi se to. Želim još. Prelepo. Joj, opet kiselo. Dobro je, sve je prošlo. Julie, tako si smešna kad jedeš kiselo. Britney, nastavi. Jupi, ja sam dobila poki štapić od jagoda. Ovo su moje omiljeni kolači sa ukusom jagode. Sad ću ih probati. Jao, progutat ću jezik, koliko je to ukusno. Drugari, šteta što vi ne možete probati to. Ja vama sigurno neću dati. Obožavam jagode. Tako da ću dodati još i sirup od jagoda. O da, obožavam ga. Sipat ću što više. Jedva čekam da probam. Jao, sad je to milijard puta ukusnije. Želim još. Kako to sve staje u tebe? To je moja tajna. To je to. Alex, možeš piti svoju kolu. Hajde. Odlično. O da, obožavam kolu. Smatram da crna boja čini kolu vrlo brutalnim pićem. Jao, izvinite, devojke. Ali kako da je popijem? Tačno, slamka. Umorio sam se da pijem. Šta? Oho! Sa takvom podrškom ne samo da ću popiti kolu, već ću i potrčati oko sveta. Gotovo, nema više kole. Jao, čuje mi se stomak. Ups, izvinjavam se. Alex, prestani, sad ćeš oboriti devojke. Devojke, držite se. Učili su me da nije zdravo držati nešto u sebi. Oho, šta je sa mojim ušima? Oho, Britney, tvoje uši su roze. A Julie sad ima plavi uši. Mislim da je to tek početak. Idemo dalje. Oho, koliko slatkiša. Britney, dobila si roze marshmallow. Alex ima veliku čokoladnu kuglu. Pitam se šta je unutra. Julie ima žele medu. Tako je velik, cool. Kako vam se sviđa moj meda? Možda želite da ga probate? Pa ne može. Neću vam dati. Meda je samo moj. Ja ću ga jesti. Počinjemo od glave. O, da. Plava hrana je najbolja. A kakva je šapa? O, prelepa. Ali telo trebalo bi da bude najukusnije. O, oduševljena sam. Gotovo, ko je sljedeći? Ja ću. Super, dobio sam ogromnu čokoladnu kuglu. Možda će nešto biti unutra. Oho, unutra je puno malih čokoladnih kuglica. Sad ću ih probati. O, baš su lepe. Izvinite, devojke, osim čokolade ne vidim ništa. O da, moja omiljena čokolada. Gledajte kako mogu, to je baš zabavno. Odlično mi ide. Još jedna i to je to. Britney, nastavi. Konačno. O, kakva slatka roza srca. Jedva čekam da ih probam. To je vrlo ukusno. Treba staviti usta što više. Napišite u komentarima koliko mislite da će mi stati marshmallova usta. Da, odlično mi ide. Što? Nema više? Drugari, kako izgledam? Prestanite, ne mogu se smijati. Umorila sam se da žvaćem. Joj, nešto neće. Šta da radim? Sad ću ti pomoći. Hajde da probamo ovako. Čini mi se da je postalo bolje, zar ne? Da, super. Hvala, Alex. Jo? Što je to? Mamice, usne su mi postale roze. Oho, moje su plave. O ne, a ja imam crne usne. Drugari, dobro se krećete, ali morate jesti. Novi proizvodi su već tu. Julie, ti si dobila pakovanje čipsa Takis. Budi oprezna, ljut je. Alex ima veliki čokoladni kolač. Britney, što si tako srećna? Oho, ogromni Oreo. Još je roze, cool.
Jao, ne mogu da ga zagrizem. Zašto neće? Šta da radim? O, tačno. Trenirala sam karate. Sad ću se setiti nekih tehnika. Da, sad ću srediti taj nevaljali oreo kolač. Jeste spremni? Kija! Kija! Gotovo. Tako je bolje. Bolje se nemojte petljati sa mnom. Hvala vam, prijatelji. Moram se ponovo presvući u Britney. Konačno mogu probati taj kolač. O, prelep je. Drugari, ne možete ni da zamislite koliko je dobar. A verujte mi na reč. Mogu sad ja? Super! Jedva čekam da probam svoj plavi čips. Lep je. Jede mi se još. Drugari, svima savjetujem da probate. O da, divno. Jao, je li ovaj čips ljud? O ne, mamice. Sve mi gori unutra. Sad sam vatreni zmaj. U pomoć. Ideja, imam kantu vode. Julie, spasit ću te. Sad čekaj. Pa, jel se osjećaš bolje? Alex, hvala ti puno. Najbolje si. Sad ti jedi svoj kolač. Hajde. O, konačno. Obožavam čokoladne kolače. Kakva ukusna krema. Ekstra. Julie, hajde da ga zavitlavamo. Šta misliš? Podržavam. Mislim da Alex neće biti zadovoljan. To nije smešno, devojke. Ali krema je zaista ukusna. Dobro, sad ću skinuti sa lica svu kremu i pojesti je. Ekstra. Ostalo ću obrisati krpom. Gotovo. Opet sam lepotan, devojke. Nešto nije u redu. Jao, moj vrat postao je plavi. A kod vas? Drugari, obojili smo se. Šta nas čeka dalje? Hajde da saznamo. Dakle, šta ćete jesti ovaj put? Alex je dobio crne rezance, a Britney ima roze picu, a kod Julie su američke palačinke. Alex želi da bude prvi. Hajde. Čekaju me najlepše crne špagete. Obožavam ih. Baš sam gladan. Mislim da će mi ove porcije biti dovoljno. O, prelepo. Ali ovim štapićima ću jesti baš dugo. Bolje da jedem rukama. Tako će biti zgodnije i brže. Ekstra. Devojke, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Možda Julie? Nema problema. Želim da probam prvo borovnicu. To mi je omiljena bobica. Super. A sad mogu probati palačinku. Još nikad nisam jela plave. Ekstra. Vreme za drugu palačinku. A možda da uplašim drugare? Ja sam čudovište, bu! Ali zapravo sam vaša drugarica Julie. Jeste se uplašili? Okej, nastavit ću da jedem. Ostala je posljednja palačinka. Najlepše. To je to, Britney, možeš početi. Stvarno, super. A želim da pojedem svoju picu na nov način. A videla sam ga u TikToku. Treba iseći picu ovako, u krug. Gotovo. A sad se može probati. Jao, kako je ukusna. Drugari, to je bilo mnogo dobro. Hej, šta je sa vama? Izgleda da je to još jedno bojenje. Jao, vaša lica potpuno su farbana. Jao, izgledate baš smešno. A gde ste otišli? A evo vas. Treba smisliti kako vam vratiti pravu boju kože. O, a evo bake. Jao, šta je sa vama? Je li to danas noć veštica? To nije dobro. Sad će baka sve rešiti. Moj omiljeni komplet prve pomoći je uvek sa mnom. Ovdje ću sigurno naći neki lek za vas. Evo ga. Otvorite usta. Sad će baka svakome dati tabletu. Julie jednu, Alexu i Britney. Kako se osjećate, deco? Jel vam bolje? Bako, vi ste čarobnica. Uspeli ste da vratite deci njihovu boju kože. Najbolja ste, baka. O ne! Izgleda da će biti vruće. O, Bože, mislim da sam gotova. Wow! U pomoć! Meni piše smiri se, ja ću prva da počnem. Mirno, mogu ja to? Mogu ja to? Izgleda da je sve u redu? Ili ne? Dobro je, prošlo
Dobro, najvažnije ne paničiti. Až tako? Tačno. Hej, pomoćniku, dođi ovamo. Imam zadatak. Treba da pojedeš ovu krofnu. Ajde, počni. Što? Kako si glup? Moraš da pojedeš ovu krofnu odmah. Jel ti jasno? Da. Šta si uradio? Kako je ljuto! Skloni se odavde, glupane! A šta se vi smete? Sad je tvoj red. Ne, neću moći! Stani! Smiri se i počni da ideš. Ajde! Hoću da idem kod svoje mame. Ne mogu? Možeš ti to, hajde! Dobro. Osjećam da će mi sada biti jako loše. To nije tako strašno. Čak je ukusno. Uzalud sam se plašila. Poješću još. Baš smiješno, moram ovo da snimim. Stani, hajde i ja da snimim. Ćao, upoznajte našeg kućnog zmaja Mandy. Pogledajte kako je smiješna. Zapravo malo je luda. Hajde ja da ti pomognem. Hvala na pomoći, ali ja bih sama uspela. O ne! Pazite! Izgleda da smo probudili pravog zmaja. Brže, voda! Gdje je ona nestala? Voda! Brže! Ne radi! Šta da radim? Bingo! Ovo je ono što mi treba. Kakvo olakšanje! Sad mi je baš dobro. Mala flašica? Pa dobro. Šta? Uj, kako odvratno. O, da. Blago meni to. Hajde, počni, Nikol. Dobro. Otvaram. Odmah ću probati. Sviđa mi se. Iscedit ću još malo. O, da, tako ukusno. Joj, blago njoj. Da, baš mi se sviđa. Šta? Zašto se smijete? Koščica lubenica mi se zaglavila u zubima. Dobro, imam ideju. A šta ako posadim koščicu u zemlju? Tako je. Odlično. Da vidimo šta će ispasti. Ej, sklonite se. Moram da zalijem zemlju. Da, tako je. Wow, izrasla je mala lubenica. Odmah ću je probati. Jedva čekam. Wow, baš je ukusna. Oduševljena sam. O, da, super. Cool. Ja sam završila. Ajde, Mandy, sad si ti. Kako to odvratno izgleda. Neću da jedem to. Mandy, šta to radiš? Sad ću te ja. Ups, izvini. Moram brzo da probam. Jao, fuj. Ne, neću ovo da jedem. Šta? Moraš? Dobro, nastavit ću. Kako je ovo neprijatno. Ups, sad ću da povratim. Ne brini. Pokrit ćemo te, Mandy. Eto. Izgleda da mi je lakše. Jao, ali sad je meni muka. I meni. To je bilo maksimalno neprijatno. Ajde, na tebe red, Britney. Dobro. Otvaram i... kako je teška. Imam ideju. Samo ću da raznesem ovu flašu bombom. Sve u redu, devojke. Eto, a sada... palim. Da, to će biti baš moćno. Eto. A sada čekam. Ne, ugasi to, ugasi! Britney? Šta ste ovo uradili? Koliko ću da čistim to? Hej, vi! Sklonite se odavde!
Marš odavde! Samo pravite nevolje! Sad ću ja vas prebiti! Kakav užas ste napravili! Ali mogu probati to. Ukusno. Kako mala porcija. Mrva? Oho! Da, ja sam imala više sreće. Ne ljuti se, Mandy, šta ti je? Ajde, osmeh. Wow, pogledajte koliko slatkiša ja imam. O, da. Hej, ja počinjem. O, čekajte, imam dobru ideju. Treba mi mali nameštaj. Da, stavit ću ga ovdje. A sad ću uzeti lutke. Odlično, sedite tu. A zatim mi treba tanjirić. Isto mali, da. Unutra ću sipati svoje bombone. I u drugi tanjir, eto. O, treba još kašika, baš mala. Odlično, a sada mogu probati. Super. Ćao, devojke. A možete da se poslužite? Otvorite usta. Ona definitivno nije normalna. Mandy, a mogu li ja već da počnem? Dobro. Okej. Dakle, uzet ću bombonu i probati je. O, da, jako ukusno. A sad ću uzeti crevo. O, da. Sad ću samo uvući sve slatkiše kao usisivač. Da, ovako. Odlično, to je jako zabavno. Ovo je bila genijalna ideja. Pogledaj, Mandy. Ma neka je. Hajde, počni, Britney. Kako da te pojedem? O, ideja. Uzet ću ovo i sad ću se vratiti. Da, bazen. To je baš ono što mi treba. Sipat ću sve bombone unutra. O, da, odlično. O, imam još jednu ideju. Halo? Treba mi mleko, donesite ga. Zdravo. Sipajte ovdje, molim vas. U redu. Sad ću sve srediti. O, da, hvala vam. Možete da idete. A sad je vreme da zaronim u bazen. O, kako prija. Super. Uzet ću slamku i probati. Mleko je prelepo. A sad ću pojesti bombonu. O, prelepo. Ovo je divna kombinacija. Ovo mi neće trebati. Ja sam u raju. O, baš mala kuglica sladoleda. O, da, ja imam veću partiju. Super. Šta? Sav taj sladoled je za mene neverovatno. Da. Devojke, ja počinjem. O, kako malu kuglicu imam. Sad ću je probati. O, super, sviđa mi se. Ups, u pomoć. Nicole, treba joj pomoć. Da. Tako je. Ups. Jel ti pomogla? Da, hvala. Hajde sad ti. Moj sladoled izgleda jako zanimljivo. Ukus je super. Imam ideju. Dodat ću malo ukrasa. Dakle, prvo šlag. Obožavam šlag. Dakle, sipat ću ga na svoj sladoled. Da, tako je. Odlično. A sad ću uzeti M&M's bombone. Sipat ću ih preko, tako je. O, da, ekstra. A sada čokolada. Pogledajte kako je lepo ispalo. Dodat ću štapići i to. A vreme je da probam šta je ispalo. Jedva čekam. O, prelepo. Dok niko ne vidi, ja ću probati. Šta? Jel tako? Onda, eto ti. O, ne, ne. Šta je ovo?
Šta? Wow, sviđa mi se. Ej, a zašto se ti smeješ? Ajde, jedi to. Dobro, uzet ću svoju zlatnu kašiku i probati prvu kuglu. Prelepo. Hej, Dani, šta to radite? Ne smete da dirate, to je moj sladoled. Ali molimo te, daj nama. A, kako teško padam. Oh, man! Izgleda da je palo. Da. O, sad možemo tebe da jedemo. Ukusno. Mogu još? O, kako mala porcija. Izgleda baš zanimljivo. A ja sam dobila srednju porciju, super. Da. Blago meni. Ajde, Mandy, ti počinješ. Dobila si najmanju kantu. Pa šta, nema veze. Uzet ću 2 čačkalice i pokušat ću da uzmem nudle. O, uspela sam. Sad ću probati. Jo, sve je palo. Dobro, znači uradit ću ovako. O, super. Žvačem, žvačem, žvačem i gledajte balon. Super. Pogledajte šta još ima. Žvaku ću staviti ovdje i zatvoriti. Eto. Hajde, Nikol. Ej, Mandy, skloni svoje ruke. Dakle, ja ću uzeti roze štapiće i probati svoju porciju. Kako super, ovo je stvarno sjajno. Uzet ću više. Da. Divno. Imam ideju. Makaze. Da. Sad ću odseći rezance. Ovako. Sad je ova kanta moja. Da. To je bilo super. Što? Gdje je moja hrana? Ej, daj odmah. O ne, sve si pojela. Gledajte, gledajte. Što ona radi? Ne znam. Pravim balon i gotovo. A sad ću napraviti nešto. Eto, ova kuća je za tebe, Nikol. Hvala. Eto ti. Tako je. Sad ti Britney. Dobro. A dajte mi malo vremena da se pripremim. Uzet ću salvetu. Da. A sada štapići. Zlatni, naravno. U stvari ne. Konobar. Zdravo, slušam vas. Možete li mi pomoći? U redu. Kakav lepotan, baš je sladak. Šta mu je to? Halo, a vidiš šta radiš? Upse, izvinite. Eto. Šta? Hajde, skloni se odavde, odlazi odmah. Eto ti. Dobro, ješću ovako, baš me briga. O ne, očigledno poludela. Volim vas. I ja vas. Šta? Pa ne. Eto ti. Hajde, skloni se odavde, marš. Pažnja, sad će mala Emma pokazati jelo koje želi. Wow, želi tortu, to je sjajno. Hajde što pre da počnemo. Još uvek nisam smislila kako da je ukrasim. Tačno, došla mi je sjajna ideja. Napravit ću tortu u obliku dvorca. A bit će nevjerovatno cool. Tako je. Sklonit ću višak i gotovo. Bravo. Uzmi roze fil. Hvala, bako. Tačno, moram ga naneti na tortu. Sad ću to uraditi. Wow, kako lepo ispada. Sad je to roze dvorac. Treba napraviti lepe kule od korneta. Stavit ću još lepu plavu glazuru, tako će biti još lepše. Odlično. A sada treba posuti sve šarenim konfetama. O, lepota. Sada stavljam kule na tortu. Zatim treba dodati malo čokolade. Odlično. I ukrasit ću sve malim marshmallowom.
Lepota. Ostalo je staviti roze zastavu, to je to. Bravo, Enid. Ali ja sam smislila nešto dobro. Treba mi čokolada. Puno čokolade. Sad ću sve to rastopiti. Da bi stvari išli brže, koristit ću brener. O da, čokolada se rastopila za tren. Sipat ću je na tortu. A sad ću ukrasiti sve štapićima Kit Kat. Stavit ću ih okolo. Idealno. Samo je ostalo da lepo rasporedim jagode. I na kraju crvena traka. Ovako. Da, moja torta je gotova. Wow, bako, ovo izgleda sjajno. Stani, sad ću vam pokazati zaista dobru tortu. Trebam naneti crnu kremu na tortu. Odlično mi ide. Stvar, treba mi kalup. Hvala. Znao si da mi trebaju baš lobanje. Sad ću staviti u kalup tečni marshmallow i sad čekati da se sve stegne. Gotovo. Mogu izvući bele lobanje. Ukrasit ću svoju tortu. Ostalo samo da ofarbam lobanje u zlatno. O, savršeno. Sada posljednji sastojak. Sirup od jagoda. Ja ga obožavam jer podsjeća na krv. Sipat ću malo više sirupa. Gotovo. Može se probati. Prijatno. Wow, ove torte izgledaju tako zanimljivo. Najviše želim da probam ovu kulu. Tako je ukusna. Enid, svaka ti čast. O, a šta je baka spremila za mene? Da vidim. Izgleda baš dobro. Skinut ću traku i brzo probati Kit Kat. Wow, baš je lijep. Opa, tu su moje omiljene jagode. Bako, ti odlično kuvaš. O, što je to ovdje? Wednesday me opet pokušava uplašiti. Dobro, moram probati njenu crnu tortu. O, ove lobanje su baš ukusne. Hoću još. I torta je ekstra. Koga da izaberem? Da, Wednesday je pobedila. To, znala sam da sam najbolja. Pitam se šta sada želimo? O, to pizza. Super. Hajde da počnemo. Čekajte, ko to tako lupa? Jao, Enid, prestani. Prestani da tučeš testo, niti ništa uradilo. Hajde da ti pokažem kako treba razvući testo. Treba ti 2 oplagije. Bako. Još par udaraca i gotovo. Eto, vidite? Da, super, ali ja ću smisliti nešto drugo. O, znam. Napravit ću testo za picu od žvake. To je genijalno. Kako sam pametna? Samo treba doneti svu bubu koju imam, a zatim razvući testo uz pomoć specijalnog vozila. Da, gotovo. Moja slatka pizza je spremna. Bako, kako ti se čini? Da, znala sam da će ti se svidjeti. A ja moram staviti punjenje na testo. Prvo paradajz sos. A zatim mnogo sira. Odlično. A sad ću uzeti, šta je ovo, pepperoni? Ne. Ja ću iseckati tikvicu. Da, tako je mnogo bolje. Bolje od vaše kobasice. I naravno treba moj omiljeni paradajz. I obavezno ću dodati brokoli. Idem do rerne. Nadam se da će ta pizza izgoreti. A ja ću nastaviti da spremam svoju mračnu picu. Stvar, treba mi pomoć. Možeš mi doneti još jedan komad? Hvala. Sada stavljam punjenje. Prvo pepperoni. I malo crvene paprike. O da, idealno. Ostaje samo da napravim duge crne šape. To je to. Moja pizza pauk je gotova. Ali prvo je moram lepo ispeći. Napišite u komentarima kako biste nazvali ovog pauka. Mislim da mu odgovara ime Karl ili Dan. Hej, Bako, ovdje smo.
Jao, za malo da umašim sto. O, Wednesday opet napravila neko čudovište. Enid, a zašto tvoja pizza još nije gotova, a? Još uvek nisam smislila punjenja. Iako znaš, došla mi je sjajna ideja. Ovo je pizza od žvake, zato ću staviti na nju sve slatko što mala Emma voli. Sigurno će joj se dopasti marshmallow i male žele bombone. O, da, lepota. Ostalo je dodati što više roze konfeta i to je to. Gotovo? Veoma originalno. Wow! Jao, kakav strašan pauk! Valjda nije pravi. Dobro, sad ću ga probati. O, zanimljivo. A šta je ovo? O, ne! Kako ljuto! Ne, ovu picu sigurno neću jesti. Wednesday, ti me uopšte nisi zadovoljila. A šta je ovo? Samo povrće i testo? Bako, ovo nije čak ni pizza. Strašno. A šta je Enid napravila? Wow, kakva lepota! Izgleda super! O, je li to žvaka? Cool! Enid, ti si najbolja! Znala sam da ćeš napraviti najlepšu picu. Dakle, pobedila je Enid. Wow, stvarno? Ovo je tako neočekivano. Šta li je sada smislila Emma? Opa, koktel. Zanimljiv izbor. Moramo što pre početi da spremamo pre nego što ona još više ogladni. Meni je već došla jedna mračna ideja. Treba će mi moj kotao i knjiga čarolija. Sad ću pročitati čaroliju za najbolji koktel na svetu. Da, Emi će se sigurno dopasti. Moram staviti sve te sastojke. Malo ljubičaste fante. Odvratnu sluz iz nosa ljubičastog čudovišta. I ovu žabu. Dok se moj koktel sprema, ja ću ukrasiti čašu. Treba će mi crveni kiseli sirup i zlokobne konfete. Zatim sipam koktel u čašu. Stvar, treba mi šlag. Hvala. Napravit ću kapicu od šlaga i ukrasiti sve žele bombonama. Nije mi dovoljno slepih miševa. Dodat ću još žele oči. Obožavam ih. Sipat ću malo kiselog džema, staviti slamčicu i to je to. A Wednesday, jesi li normalna? Eni se to sigurno neće dopasti. Sad ću ti pokazati šta ona voli. Samo treba staviti što više svežeg povrća. O, da. Ostaje to sve promešati. Pogledajte kakva lepa boja. Ali ovdje nešto nedostaje. O, tačno. Moram dodati malo iseckanog povrća da bude još i hranljivo. Dakle, šargarepa, paradajz, krastavac. I ukrasit ću sve zelenilom. Enid, hoćeš da probaš? Miriše užasno. Moram što pre da spremim lep koktel za svoju sestru. Hoće da dodam ukusne kisele bombone? Oni ću ovaj krug i sve sipati u čašu. Gotovo. Ja moram probati. Ovo je jako kiselo. O, tačno. Treba mi led. Bio je u frižideru. Evo ga. Pogledajte, ovo je led u obliku srca. Baš slatko. Stavit ću sve na dasku i izmrviti. Pazite sad. I kija. Jao, pazi. Gotovo. A sada sipam to u čašu. Zatim dodajem moju omiljenu žutu fantu. Jao, koju ne mogu da otvorim. Hajde. Otvori se, molim te. A šta ako te dobro potresem? To je loša ideja, draga. Zašto? Jao. O ne, sva sam mokra. Dobro, ništa strašno, sa mnom je sve u redu. Samo treba da sipam ostalu fantu u čašu. Odlično. A sad ću dodati malo plavog soka. Dakle, treba se zaštititi. Da, tako je mnogo bolje. Otvaram. I sipam u čašu.
Sada treba sve ukrasiti kiselim džemom i bombonama njort. Ubacujem slamčicu i to je to. Ema, probaj. Zaista, već mogu. Hoću da počnem od... dobro, neka bude ovaj koktel. Ne plašim se tebe. Sad ću probati letećeg miša. Baš je lep. A kakav je sam koktel? Opa, to je jako ukusno. Ovo će skloniti fuj. Dakle, probat ću drugi koktel. Šta? To je povrće, ozbiljno. Mrzim povrće. Hoću brzo nešto da popijem. O, da. Sestra je sigurno napravila nešto ukusno. Wow, Enid je definitivno pobedila, to je sigurno. Ja? Da. Znala sam da ću napraviti najbolji koktel. Hej, ne valjalče, daj telefon, ne ometaj se. Dakle, ja želim ovakvu divnu krofnu. Jel može? Da, jasno. Krofna, lako. Trenutak, sad ću da googlam. Hej, ne gledaj. Što bih kuvao kada mogu naručiti krofnu meku? Evo moje krofne. Sad ću da je vidim. O, da, divno. Ja sam završio. Nastavit ću da igram igrice. Sad ću vam pokazati kako se sprema prava krofna. Treba će mi puno fante sa različitim ukusima. Sipat ću limunadu po čašama. A zatim ću dodati prah za gustinu. Da, ostalo je sve promešati i to je to. Zatim će mi trebati kalupi u obliku krofna. Uzet ću našu tečnost i sipati ovi kalupi. Pažljivo da se ništa ne proste. O da, sada to sve treba zaladiti. Sve gotovo. Pažljivo ću izvaditi naše krofne i lijepo ih servirati na tanjir. Ukrasit ću sve slatkim konfetama i to je to. Moje prelepo jelo je spremno. Belisimo. Hej, pogledaj šta je ona uradila. Baš mu briga. Dobro, vreme je da i ja počnem. Kakav miris. Moje krofne su spremne. Vreme je da ih umočim u čokoladu. I sama bih to rado pojela, ali ne smem. Za malo da zaboravim na ukras. Ja ne koristim ništa kupovno jer ima puno hemije. Bolje da uzmem domaće orahe i da ih sameljem. Tako je. Ispalo odlično. A sada jagode. Dobro, uzmi jednu. Samo nemoj da mi smetaš. Dakle, uzet ću jagodicu. Zatim je iseći i staviti u sredinu. Tako je. Mike, hoćeš li nešto da radiš danas? Šta je, bako, ja sam već završio. Ali ti jedeš svoju krofnu. Upravo si. Dobro, sad ću sve da ispravim. Uzet ću čokoladu. Treba istopiti, sad ću. Mislim da je dovoljno. Odlično. Sad ću da je sipam na svoju krofnu. Mislim na pola krofne. Eto, to je to. Dodat ću još malo šećera. I moj omiljeni keksić Oreo. Tačnije, treba će mi samo jedan keksić. To je to. A da bi krofna bila još lepša, zaokružit ću keksić crvenom bojom. Zatim ću dodati zubi. Jeste prepoznali ko je to? To je Hagi Vagi, tako je. Joj, strašno. Dobro, prijatno mala. Koliko lepih slatkiša, super! Pogledajte, to liči na naočare. Smešno. Nadam se da me ukus neće razočarati. Da, to je ukusno. Idemo dalje. O Bože, bako, kakva lepota. Tvoje krofne su divne. Sad ću ih probati. Super, obožavam čokoladu. Idemo dalje. Ostalo je posljednje jelo. Kakva čudna krofna. To liči na nekog monstruma. Sad ću probati. Wow, to je mnogo slatko i ukusno. Neverovatno. Sve krofne su bile divne. Neka brojalica izabere pobednika.
Pobedio je Mike! Nevjerovatno, ja sam pobedio. Pogledajte, ja sam pravi kuvar ovdje. Dakle, pažnja. Želim da mi spremite sladoled, jel može? Važi. Nema problema, smislit ću nešto. Yes! Naravno. Ja već počinjem. Prvo ću uzeti lubenicu. Treba odseći gornji deo. Odlično. A zatim staviti unutra blender i sve promešati. O da, tako je. Napravila sam koktel od lubenice. Posle ću dodati malo limunovog soka. Ajoj, moje oči! Ne vidim ništa! U pomoć! Nema veze! Za takav slučaj imam zavoj. Odlično! Kuvati mogu i sa jednim okom. Tako da se čuvajte, šefe! Ajoj, dobro, neću da se svađam. Dakle, dodat ću još malo šećera, a zatim promešati sve kašikom. Ostalo je to sve zaladiti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. Svaka mi čast. Vreme je da dodam moje omiljene žele medvediće. Obožavam ih. Prelepo. Ali ne treba mi medvediće. Treba mi istopljeni žele. Nekoliko sekundi i sve će biti gotovo. O da, svaka mi čast. Sad ću sipati žele na papir. A zatim ga moram oblikovati. Tako je. Završila sam. Ovo je tanjir za moj sladoled. Unuče, pogledaj šta radi. Bako, uplašila si me. Izgledaš kao gusar. Dakle, i meni došla dobra ideja. Gdje je moj želeoko? Odgrišću mali komadić. I zalepiti ga ovdje. Baš ti hvala, Mike. Volite baka? A ja sam skoro završila. Sad ću specijalnom kašikom za sladoled staviti zaleđeni koktel na tanjir od želeja. Posljednji dodir. Pravo zlato. Da. Ovo je remek delo, svaka mi čast. Lepo. Jao, bako. Uplašili ste me. Dakle, a šta ću ja? Znam. Da vidimo šta imam u svom rancu. Fuj, smrdiva čarapa, ne treba mi. Da, to mi treba. Uzet ću čips i Skittles bombone. Prvo mi treba bombone. Obožavam ih. Sad ću ih rasporediti po bojama. Eto. Baš brzo sam uradio to. Zatim ću svaku boju samljeti u blenderu. Da, odlično. Zatim ću sipati sve u činije. Tako je. Zatim ću uzeti najlepši sladoled na svetu, Baskin Robbins, i dodat ću ga u svaku činiju. Posle treba sve promešati. Eto. I posljednji dodir, čips. Tačnije, teglica od čipsa. U nju ću sipati sve svoje sladolede. Tako je. I obavezno treba ubaciti štapić za sladoled, da bi bilo lakše jesti. Eto, ja sam završio. Bako, probudi se. Pogledaj šta sam napravio. Za malo nisam sve prespavala. Jogurt, to mi treba. Sipat ću ga u blender. Odlično. Obavezno treba dodati šećer. Eto. Zatim zelenilo. Da, ono je mnogo zdravo. Ostalo je sve uključiti i sad čekati. Kakva lepa zelena boja. A moj koktel miriše na zdravlje. Ekstra. Sipat ću sve u kalup i obavezno ubaciti štapiće. Eto. Ostalo je samo sve zaladiti. A šta da smislim sa jagodama? Znam. Bye bye. Pustite baku. Moram da nađem još jedan važan sastojak. Jao, pa kad će taj autobus doći? Jao, trebala sam da pozovem taksi. Dakle, skoro sam stigla. Ko je to? Hej, skloni se odavde. Ne plašim se te. Tako je. Nikad se ne svađajte sa bakom. Konačno, našla sam ono što sam htjela. To je med.
A mogu se vratiti nazad. Ćao svima, baka je stigla. Donela sam med. A med je mnogo zdrav. Dodat ću ga u čašu kod jagoda i promešati sve. A moj sladoled se već zaladio, a mogu ga izvaditi. Eto, umočit ću sladoledu napravljenu glazuru i to je to. Moj jelo je spremno, svaka mi čast. Mala, probaj. Konačno, obožavam sladoled. Kako zanimljivo. Šta je to, zlato? Fuj, uopšte nije ukusno. Neću da jedem to. Ovo jelo ću rado probati. Boja odgovara mojoj haljini. I ukus je super. Bako, svaka čast. Šta je ovo? Neka čudna teglica? Nisam to naručila. Shvatila sam. Unutra je sladoled. Super. Liči na dugu. Wow. I ukus je ekstra. A Mike je opet pobedio. Pokazat ću ja vama ko je ovdje pravi šef. Bravo. Hej, slušajte malu. I za kraj želim neku tortu. Jel može? Važi. Naravno. Nema problema, mala. Ja sam majstor u tome. Hajde, sklonite se. Baka počinje da kuva. Dakle, treba mi brašno, zatim mleko, šećer i mali komadić maslaca. Ostalo je sve promešati. Bako, zašto mešate rukama? Kad postoji specijalni uređaj za to. Ma rukama će biti brže. Jako sumnjam u to. Ovo je mnogo brže. Gledajte. Hajde, bako, verujem u tebe. Pobedit ćeš. Jau. Baka se šlogirala. Moje testo već spremno. Vreme je da ga sipam u specijalni kalup. Odlično. Odneću to u rernu. Tako je. Uključujem i vraćam se na radno mesto. Vratila se. Pogledaj šta ja imam. To je aparat za vafle. Sad ću spremiti prelepe vafle u obliku srca. Zatvaram i to je to. Naše vafle su već gotove. Zatim će mi trebati moj domaći džem. Sama sam ga pravila. Da, to će biti jako ukusno. Preko ću staviti još nekoliko slojeva. Tako je, nešto nedostaje. Tačno. Šalak će učiniti moje jelo još lepšim. Ali opet sam nešto zaboravila. Sjetila sam se. Pustite baku. A bobice komšija su uvek ukusnije. Da, tako su slatke. Uzet ću malo. Nadam se da se niko neće uvrediti. Ej, skloni se sa mog mesta. Dakle, ukrasit ću tortu svežim malinama. Da, lepota. Sad ću posuti sve šećerom u prahu. Eto, sad sam sigurno završila. Bako, svaka ti čast. Hvala ti, unuče. Ti si se sam isprljao. Daj da te obrišem. Okreni se i ne mrdaj. Mislim da je vreme isteklo. Vreme je da vadim moje kore. Miris je prelep. Dragi, daj baki malo. Kako si bezobrazan. Stavit ću te na sto. I seći na nekoliko kora. Da, treba sve raditi pažljivo. Zatim će mi trebati krem. Naneću ga na donju koru, a odozgo ću staviti novu. Tako ću ponoviti nekoliko puta. Da. Zatim ću sa svih strana premazati tortu kremom i razmazati sve lopaticom. Kad je torta sastavljena, treba je ukrasiti. Ja ću koristiti Huba Bubu. Da, ispalo je prelepo. A odozgo ću sipati bombone njojc. Mala ih obožava, znam. Moja torta će sigurno pobediti. Majka, gdje je tvoja torta? Ja nisam stigao ništa da napravim, ali našao sam zanimljiv recept.
Da, sve jasno. Aha, sad ću ga brzo ponoviti. Dakle, ostalo mi je malo nutele. Da, eto je. I još mi treba kašika brašna, jaje i sasvim malo mlijeka. Sada treba sve promešati i staviti u mikrotalasnu. Da, tako je. Uključujem i čekam. Baš me zanima šta će ispasti. Sad čekajte još malo. Eto, gotovo. Mogu vaditi. Kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. A vi ste se brinuli. Šta to tako lepo miriše? Ja jedva čekam da probam ovo, ali kašika mi ne treba i ješću ovako. Nije loše, može da prođe. Dakle, idemo dalje. Kakva lepota, izgleda nevjerovatno. Obožavam šlag. Zadovoljna sam, hvala bako, volim te. Oho, kakva ogromna i lepa torta! Ne mogu da verujem da je cijela za mene! Neverovatno, torta je sa žvakom! Nikad nisam jela takvu! Naravno da je ovo najbolja torta! Znala sam. Skloni se odavde. Unuče, pokaži baki šta pokazuju na internetu. Kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. Da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, to je sve moje. Tako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava. Joj, pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurnom. A šta je ovo? Pitam se kad će eksplodirati. Nije jasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao, čao. Ja, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. To mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara. A ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jo, ima toliko žica. Koju od njih treba preseći? Mislim da plavu. Mary, preklinjem te pogodi. To je to. Šta? Jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže. Joj. Sva sam u čokoladi. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Pobedit ću. Još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo je super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna. To je novi iPhone. Joj, kod mene to je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam. Sad ću da proverim. Tako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool. Ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super. Vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se. Skloni se, kvariš mi sliku. Tako je mnogo bolje. Pazi se, moja osveta će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć. O ne, moj iPhone. Tako ti treba.
Znači, to si me ti uplašila? Ups, gdje je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim lepe slike. Znam. Mary, šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta mu je? Slomljen je. Chelsea, prevarila si me. Šta? Još i jedan moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. Joj, ostalo je samo malo. Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Okay. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Joj, u pomoć, spasite me. To je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. Moj omiljeni Kinder jaje, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava. Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja Kinderi. Kako lepo miriše. Uj, imam pravo jaje. To je odvratno. Tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje je žumance. Mrzim ga. To izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki popcorn. Wow, čokoladne kuglice, cool. Ali hoću ja da pojedem bar jedan pravi Kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se Kinder jaje može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna. Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će tada shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko je da pojedem sljedeće? Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice, isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Fuj, to je odvratno. Moraš pojesti sva Kinder jaje. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja. Šta si opet izmislila? Uzimamo jedno jaje. Ups, uzimamo jaje i razbijemo ga u tiganj. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepo kajgano. Wow, izgleda super. Mary, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Kako visoko! Ideja! Eto ti! Ne! Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajgana je uništena. Neću više nikad da kuvam. Ja počinjem. Wow, hrana iz meka, super. Sad ja. Jao, i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežala. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu.
Awesome! Jao, super! Gledaj, to su M&M's bombone. Cool! Cool. Čokoladna kola s M&M's bombonama, to je savršena kombinacija. Hoću i ja. Yeah! Da probamo. Juj. U pomoć, sva sam mokra. No! Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cole? To uopšte nije smešno. Ups, šteta što si ostala bez kole. Pitam se da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu to jesti zauvek. Jao, čak se i kutije može jesti. What? Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cole. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Stvarno mnogo dobra. Kakva je to kutija kod Mije? I šta je unutra? What? Da, to je čak i bolje nego što sam mislila. Je li to ukras za automobil? Prokletstvo, izgleda zaista cool. Ovaj deo ide ovdje. I naravno roze diskovi. Sad je hauba tako mekana, svaka mi čast. Ceo auto će biti roze. O, pogledajte kakvu veliku mašnu imam. Stavit ću je ovdje. Prava princeza mora također imati dugačke trepavice i lete usne. Ispalo je sjajno. Ma ona se šali. Moj auto ne sme biti gori. Tačno, sad ću sve naručiti preko interneta. O, hvala vam. Okay. Odlično, sve stiglo. Počet ću od valjka i crne boje. Umačem ga u boju i idemo. Ceo auto će biti crn. Yes! O da, izgleda odlično. Diskovi sa lobanjama i nekoliko gusarskih zastava. Tako je, super. Stavit ću nekoliko lobanja i na haubu. I naravno zavoj na oko. To je pravi gusarski auto. Odlično. Kakva lepa nijansa. What? Što? Šta si uradio sa svojim autom? Ponavljaš za mnom? Nije tačno. To je moj autorski dizajn. Jel tako? Sad ćeš ti meni vidjeti. Evo mojih novih tepiha. Tako su mekani. Sad ću ukrasiti auto i unutra. Jao, kako slatko. Još treba uzeći i uši. Stavit ću ih na volan. Kontrolna tabla također treba da bude meka. A za ručnu kočnicu i menjač imam ovakve futrole. Nekoliko šnala i roze kockice. Yes. Savršeno. Jel ti se sviđa, gospodine jednorog? Ti ćeš biti ovdje. O, kako sam lepo ukrasila pojas. Sad je moj auto savršen iz polja i unutra. Što? Je li to Mija ukrasila salon? Da. Jao, tačno, imam nešto u rancu. Gusarska zastava za zadnja sedišta. I za prednja isto. A umjesto običnog volana ću imati pravi brodski volan. Mali gusarski brod za kontrolnu tablu i još malo lobanja. I na ogledalu isto. A evo mog prvog putnika. Šta ima kosture? Znaš šta mi je rekla? Čekaj. Hej, Mike, ko ti je to u autu? Kostur, u pomoć! Jao, poverovala je. Baci kocku. Kakav užas. Jao, kakav smešan video. Sipao je Nutellu na nju. Cool. Što? Ispraznila mi se baterija. Prokletstvo. Moram potražiti nešto u rancu. Da, to će mi trebati. Ovdje ću okačiti konopac, a na njega ću staviti tablet.
O da, sad je to pravi bioskop. Hoćeš čips? Mada ne smeš. To je jako smešno. I još ovakvu sliku. O da, odlično izgledam u svom autu. Savršeno se slažemo. Jo, šta Mike radi tamo? Gleda video sa kosturom. Cool. Imam ideju. Moramo otići do prodavnice. Evo mog novog televizora. Sad ću ga staviti u gepek. Dođi ovamo, našla sam mjesto za tebe. O da, savršeno. O, a sad treba napraviti mjesto za gledanje. Ove vreći će biti taman. Ostaje samo da pozovem drugarice. Halo, dođite kod mene i ponesite kokice. Ćao, devojke, gledajte kako je smešno. Da, to je cool. Kakva je to buka? Šta rade tamo? Je li to gledaju film? Jao, neću odustati. Vreme je za vežbanje. Sad ću uključiti svog trenera. A sad moram raširiti prostirku za jogu. I idemo. 1, 2 i još 1. O, devojke, čao. Hajde sa mnom. Yes. I 1, i 2, i 1, i 2. Tako je. Ponavljamo za trenerom. Šta se tamo dešava? Je li to vežbaju? No. Moram prestati jesti hamburgere. Kakva teška kutija. U njoj je sva moja sportska oprema. Stavit ću ovo u gepek. Da, i teg ide tamo. Tako je. Hej, momci. Zdravo. Šta ima? Hajmo na trening. Tako je, odlično. Svaka nam čast. Ne stajte. Jo, umorila sam se. Hej, zašto si stala? Nismo još završili. Gdje to gledaš? Hello. O, izgleda da mi je namignuo. Ćao. Hej, Kate, šta ti je? Jao, kakvi momci. I kakvi mišići imaju. Hajmo kod njih. Hajde. Hello. Ćao, devojke. Hej, gdje ćete? Eto, ostala sam sama. Jao, tako su teški. Devojke su ostavili Miju samu, to nije dobro. Hej, Mija, nemoj da plačeš. Hajde sa mnom, trenirat ćemo zajedno. Hajde. Pa dobro. Odlično ti ide.